Luki, čekao sam te i dočekao. Naime, ova godina je bila uzbudljiva po mnogo čemu i za Pirot i Piroćance. O tome sam radio brojne presinge sa ljudima koji su relevantni u Pirotu, veoma značajni. Kada sam sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem razgovarao, nekako mi je prosto izašla misao da je on državni prvak po onome što je uradio i da je Pirot državni prvak po onome što je uradio. I odmah dodao da smo svi mi kao Uroš Mijalković. I onda poručio deci da ukoliko žele da idu dobrim putem, da idu stazom kojom ide Uroš Mijalković. Pa evo na sve ovo što sam rekao, šta ti kažeš? Pa pre svega hvala, mislim, zadovoljstvo je da se čuju tako reći iz grada odakle sam potekao i gde sam stvoren, da kažem, sa te neke sportske strane i na tome sam beskreno zahvalan. Ja kad sam kretao sa sportom, ničega od ovoga nije bilo. Tako da što se tiče sad neke sportske infrastrukture, jer je to neki moj domen, mislim da Pirot kao grad pa možda prednjač u Srbiji, ne znam, sad možda je subjektivno, možda nije, ali verujte ovako, sa strane Pirot ima vrhunske uslove i evo sad sam došao na neki, da kažem, aktivan odmor ovde, 6-7 dana, sa zadovoljstvom treniram ovde, mislim, uslove su perfektne. Sve što zamisliš, sve ima. Ali bukvalno, stvarno, znači, od, ne znam, mislim, sve, za vrhunski rezultat. Sa tvojim Nešom sam takođe imao pressing i onda smo konstatovali da je sve išlo pravim putem. Prvo su napravljeni objekti, pa je onda došla ta božićna škola, posejali smo da se deca uključe u sport, pa su onda iz tog kvantiteta izašli kvaliteti i stigli smo do Uroša Mijalkovića. Dakle, to je neka simbolika, neki put. Vladan Vasić imao viziju i stigli smo do nečega i pre neki dan u hali smo o tome razgovarali. Dakle, mi imamo čime da se pohvalimo, ne samo objektima, već i rezultatima. A pravi primer ili neko čime se dičimo su u stvari tvoji rezultati i tokom ove i ranije godine. Pa ovako što se mene tiče, sebe smatram da su moji rezultati tek predstoje moji rezultati, jer naporno radim, još uvijek nisam se ostvario na tom polju. Mislim, imam potencijala za neke svetske rezultate, ali trenutno sam zahvalan i zahvalan sam Bogu pre svega što sam došao do ovde. To hoću da posmatram kao neku stepenicu za dalji rad, jer sam skupio dosta iskustva i predstojeće godine su, da kažem, moje. Na meni će biti da ću to da iskoristim. Veliki ulog, karate postao olimpijski sport, tako da bit će jako teško da se stvari norma, ali mislim sve je moguće uz jaku veru i uz dobar trening, mislim da je sve moguće, ali ima još vremena do toga, ali sada iz ove perspektive treba da se radi puno za neke vrhunske rezultate, ali što se tiče nekog rekreativnog sporta i nekih rezultata na nivou Srbije, mislim da Pirot apsolutno ima sve uskoro. Neša me podsjetio kada ste počinjali, ja sećam tebe od malena, pratim, sećam se onog načina otvaranja radija. U kakvim ste uslovima nekada trenirali, a šta imate sada? To je još jedna takođe značajna pobeda o kojoj baš ti možeš da kažeš. Apsolutno, baš smo pre neki dan prolazili s Nešom tu, pored bazena, pored ove škole, kako se zvaše, Mladost. Mi smo se krili tamo dok smo trenirali kao klinci, mislim, dosta smo mali bili. Brisali pod. Jeste, bilo je, ali nekako mi se čini da je to neki put koji svako mora da pređe. Jer da smo odmah došli, ne znam, mislim, za te neke vrhunske rezultate treba dosta odricanja i dosta nekog ličnog napora i nekog ličnog požrtvovanja. Tako da mi smo nažalost imali taj peh da smo kretali nekih sala koji ne mogu da se zovu ni sala za fizičko. Došli smo do toga da sad imamo apsolutno sve. Sad, mi smo naučili tu dosta. Sad, na ostalima je da nađu svoj neki put do tog nekog vrha. Mislim, dosta zavisi tu od ambicija. Kome su kakve ambicije. Tako da, ali mislim da nema razloga za neke manje, za manje ciljeve i manje snove sa ovakvom... Upravo to, ti se uvek nasmeješ kad sami znak jednakosti
između Uroša Mijalkovića u našim pirotskim, ali ne više pirotskim uslovima, i Novaka Đokovića u onim svetskim uslovima. Ja sam poručio deci da idu putem kojim ti ideš. Šta im ti kažeš? Pa, sad, mislim, da, interesantno pitanje. Ajmo ovako, ovako ću dobre, da kažem. Dobre, ja pokušavam ovako, da bude interesantno. Ovako ću da kažem, svako ima svoj neki put. Svako treba svoj put da traži. Mislim, ne bi trebalo da se neko apsolutno drži nečijeg puta, ali to pričamo o finesama. Da, ali postoje neke konstante ali koje mora da se prođe. Ali neke stvari koje su očigledne i koje, ja mislim da 99% uspešnih ljudi, ne samo sportista, primenjuju, to je veliko požrtvovanje i velika motivisanost za svaki trening. Znači, to je neki moj put koji mogu da kažem, jer ono što sam ja radio... I nikada ti nije bilo teško? Nikada. To je najvažnije. Mislim, to je ono zadovoljstvo neko sa dozom mazohizma. Ti si ovde na bazenu na treningu, Neša me zvao, rekao da si tu. Ovo je pauza i ja te neću mnogo zadržavati. Još samo dva pitanja. Jedno je naravno 2017. godina i neke tvoje uobičajeno otrcano pitanje, neke tvoje sportske želje. Ova 2016. je prošla onako kako je prošla. U nekim situacijama si mogao bolje, negde su te sprečavale povrede, ali si ipak bio naš Uroš Mijalković na koga smo bili ponosni. Što u 2017. očekuješ da bude bolje? Naravno, da, prvo da nema povreda. Ako generalno gledam ovako sa 2016. to mi je najuspešnija godina sada u karijeri, ako nisam nešto prezadovoljno. Tako je. Ipak je tu bilo ono, seniorske konkurencije, to je dosta ozbiljno, prvog sa države bio i peti u Evropi, što je ono, baš velika stvar. Ali što se tiče 2017. godine, pa želim samo da Bog da zdravlja, da ovo što sada imam na umu, da to ostvarim. Ništa više ostalo, mislim da mogu sam da se izborim za to. Samo da Bog da zdravlja, možda malo sportske sreće i to je to. Pratimo i sveukupno, ja te uvek pitam kako fakultet, imaš li vremena, pitam te za zdravlje, poslao si im poruku, ćeš biti ovih dana ovde i naravno pratimo, pratit se o svet, ovo što ste ti i tvoje društvo uradili kada je u pitanju video igrice. Šta novo možeš tu da mi kažeš? Danas smo postavili na portal jedan intervju, vama interesantan, Neša mi je to poslao, valjda si ti njemu poslao. Dakle, sve što je lepo, donostiš nam na neki način, na najlepši mogući način i ja prosto sam gledan da to postavimo. Šta o video igricama? Ja, to je nešto gdje nemam puno iskustva, ali učim u hodu, tu samo godinu dana. Ne znam, ovako je interesantno, to je krenulo kao neka ideja, onda se postavio da je to jako ozbiljan posao koji zahteva dosta stručnosti. Ceo moj tim i ja radimo na tome svaki dan. Šta će biti sa time, tu bi možda imao želja što se tiče 2017. godine. Šalim se, radi se dobro, vidit ćemo. Mislim, prvi nam je projekat, svakako smo mnogo uradili, testiramo sad tu igricu, odlično se pokazala, cijel svet je poludo, mislim, to je, ako ništa drugo, to je samo po sebi kao nešto prvo što je urađeno, prvi odličan korak. I mislim, meni je lično zadovoljstvo što predstavljam karate svet, znači ne samo ovdje, nego ceo svet, od Japana do Brazila, ali bukvalno ja sam neki ambasador karatea i to mi je onako interesantno i jako veliko zadovoljstvo. S druge strane, naučio sam dosta što se tiče moje struke, za šta se obrazujem, tako da ćemo vidjeti, to je ono baš neizvesno i kompanije koje imaju 200-300 ljudi koji razvijaju igrice, se desite da ne uspiju, tako da ne znam, što se toga tiče, ono baš tu neizvesno, ali mislim da postoji velika šansa za nekim uspjehom sad. Vidjet ćemo. Na kraju želim, s obzirom da znam tebe, znam tvoju porodicu, izašao si iz porodice koja te je formirala da budeš čovek. Preuzeo to je sport i ti si tu nastavio. Potom otišao za Beograd i tamo si pokazao svoje i ljudske i sportske vrednosti. Ali uz sve to, dok si išao tim putem, bio si veoma skroman, uvek nasmejan, dobar, vaspitan i spreman da se boriš. Dakle, ta borba i ta tvoja skromnost i finoća, tako kažem, nekad se možda negde sukobe. Hvala puno na lepim rečima. Pa ne znam, ono mislim, imam ja svojih crnih minuta, nisam baš uvek sjajan, kao i svako od nas, ali
na svakom čoveku je da se trudi da bude što je bolje moguće svakim danom. E sad, nekad mi uspe, nekad ne, ali to je neki cilj, mislim, koji sam sam sebi kao čovek postavio. To je dosta, mislim, to potiče iz porodice, iz okruženja i trener je tu dosta u pitanju sport koji se bavim, koji je jako onako, da kažem, intelektualno zahtjevan. Grad te primio široko raširenih ruku. Apsolutno, mislim, ima hiljadu faktora na kojima sam mogu da budem zahvalan i na meni je da dam sve od sebe. Jel osjećaš tu obavezu? Ne, pa Piroćanci misle na mene. Nije to obavezu, to je neko zadovoljstvo. Zadovoljstvo, tako je. Kad bi smatrao kao obavezan, onda to ne bi bilo iskreno, to bi bilo sve u grču i ništa, onda bi to bila gluma. Tako da, s te strane, na svakom od nas je da da malo više nego što je dao juče, pa ćemo da vidimo kako će to da bude na kraju. Ukrao sam ti već skoro 12 minuta. Na kraju ono stereotipno, poruka deci prvo. Bavite se sportom, učite školu i budite na smeni, to je to. Srećna nova godina. Eto, sad srećna nova godina, Božić, praznici i Piroćancima. Srećna nova godina i Božić i svi predstojeći praznici. Uživajte, budite na smeni i uvek ima razloga za lepo raspoloženje koliko god se činilo da je crno. I ti si jednom rekao, čovjek mora da ima ideju, da ima cilj da bi stigao. Apsolutno, apsolutno. Sad ta ideja može da bude nešto svakodnevno, možda nešto da promeni svet, možda na svakome da dozvoli sebi da mašta. Luki, hvala ti puno. Hvala ti ruka od srca. Ja se vraćam na trening. Ajde, nastavi.